i tako da znaš. Znači, evo nas u Pančevu, ne u rafineriji Pančeva, nego u skate parku Pančevu. Trbo? Uopšte nije da je varijant. I evo nas u Pančevu, ništa. Hoćemo klapu. Koga ste ubili? Peace out, nego. Fino smo se ispričali. Idemo, znači, ćemo iz početka. Pazi sad ovo, nalazimo se u Pančevu. Ovo iza nas bi trebao da bude skate park. A nešto više o tome će nam reći Mihajlo i David. David nam je za luto slučaj, on je inače iz Smederevske Palanke, jel tako beš? Jeste. Ništa. Pa gde si bre, Mihajlo? Inače, Mihajlo, jedina prava ovde je stara krokodil Kajla, stari nova Kajla. Ne, ne, stara, 3 godine vozim. 3 godine vozim skate, ali aktivno, svaki dan. Koliko vas ima inače ovde vozite? Ne, nema pojma, mislim, ja jedini ono, znam za sebe da vozim, ali dođu povremeno njih, trojica, četvorica. Ja sam mislio, to vi ovo, vi znam. Ne, stari, ne, vozio je klinc, pa zvore se njih. Da, da. Dobro, reste meni, kakva je situacija tamo u Palanci kod vas? Strašno. Što strašno? Posle poplava ili ovako? Ma, poplava, nema veze. Prvo nešto su nama napravili park 2012. Ko je napravio? Opština, Freaks Division. Aha, ovaj, da, najkvalitetniji park u svetu. Ovaj najkvalitetniji park u svetu, naravno. Ovo imamo 3 sprave na prostoru od 20x10, koje su strme, tipa benke, po 90 stepeni skoro. Znači neko je pravi ono ko blage veze, pa, nema standardno. Pa, otprilike tako. I šta vas, ljudi teraju nas ulici i to? Pa, teraju nas ispred opštine, vozimo tamo nam je najbolji flat i tamo nas mahom teraju čuvari, uveče nas teraju stanari. Blas, vi gledate emisiju Juice. Blas! Kako se zoveš? Ivan. Koliko dugo voziš? Pa oko 2 godine. I šta kažu motorci na to što voziš skate? Pa kažu ono, dobro vozim, bit ćeš dobro vozač. Kažu da pola 10 i onda kući. Da. A, ribice to, da te startuju to s pričom nekako malim nogom i se vidiš to, a? Uvijek. Slučajno se pojavio kao grom iz vedra neba. Ime i prezime? Lazić Jovan. Lazić, on vozi skate, recimo, koliko dugo je skate? Jedno 8 godina. Gde si ti ceo dan, čovječ? Pa ja mi došao malo. A tebe nešto nema na vožnje ovih godina? Nema nikog, samo evo ovaj momak vozi jedini Pančevo. A što ti ne voziš, brate? Pa eto, raspali smo se nešto, ne ide. A šta ti voziš ovako, koje trikove najviše cepaš? Voliš teperi cepaš? Meni najbolje je da znaš par trikova, ovako basic, i samo da ih primenjuješ na sprave. Na sprave, a stepenice, jel cepaš ulicu, to street, jel ima gde u Pančevu? Pa vozili smo ranije, sad samo park, kako vozim park. Šta te najviše nervira? Deca koja mi tako ulazi, ljudi, babe i... Tako, ljudi koji ne čuju ništa i onda moram da ih da se urlam na njih 10 puta i onda izgubim žalju da radim trik i... Čekaj, zar ovo nije skatepark? Zar nemaš sva prava ovde? Ili su ovde prava? Čekaj... Piše ovde, ima tavla ovde s pravilima, ali niko to ne benda 5%. Yo! U rubrici Ukradi sam, nalazimo se na putu za Zrenjanin.
Tu smo u institutu za lubenicu, najvećem institutu na svetu. Ljudi koji se time bave ozbiljno, znači postoje laboratorije, uzme se menkase, pa se nešto sadi, pa se gleda koje je najbolje ono. E sad, tu smo sa jednim od stručnjaka da nam kaže koje su najbolje varijante da odaberemo kvalitetnu lubenicu. Ili kvalitetnu, kako se kaže, lubenica ili Boston? Lubenica. Boston to... Boston je njiva. Aha, taj fazon. Tamo je. Ti iz Bostona bereš lubenicu. Taj fazon. Hajde sad ovako, maturi, kaži ti meni koja je najbolja varijanta. Ja sam prost čovjek, seljak iz Smedereva, tamo koje mene slabo lubenica ima. Kako ja sad da izaberem najbolju? Samo da vas ispravimo, ovo je put za žabalj. Ovo su žabaljski lubenice. Žabaljski lubenice? Čekaj, piše vam u Zrenjini. Da, ovo su žabaljski lubenice. To su žabaljski, znači žabaljski lubenice. Ovo je bitno, pošto tamo je Banat, ovo je Bačka još. Znači, u Bački lubenice su jače od Banaćanski. Znači, nemoj da bude ono, fajn. Uvek bilo. Ajmo sad. Evo ovako. Ima par stvari tu. Gledamo vrh. Da. To je petiljka. Petiljka? Petiljka, da. Petiljka. Ona treba da bude kao piša, mala piša. Da, kad je savijena ovako uz lubenicu. Dobro. Cenimo da je zrela. Da je zrela? Da. Ali vidite, ova je hrapava. Dobro. I postoji mogućnost da kora je velika. Dobro. Da je debela. Mora biti utegnuta lubenica. Tipa ove. Ne sme da bude hrapava kor, mislim ne sme. Može, ali... A vidite ovu sad. Na primjer. Ova je manje hrapava. Da. Jeste? Kod znači, curica 93. Da. Cenimo da je ovde sad kora je debela. Dobro. Da se kladimo da je ovde deblja kora dole. Pa verujem ti, Burazira, je ovde piša malo veće ako će obrao. Ali nije toliko us. A nije uskoro. Znači, dobro, nešto sam naučio. Znači ima dosta caka. Dobro. Ovo je naši stari. Dobro. Kad je lubenica u Bostonu. Kad je na njivi? Da. U Bostonu, da. Ok. Samo dođe ovako i težino svom je pritisne. I on osjeti pod dlanom. Koliko radi? Unutra, onako, samo uradi. Dobro, da, dobra je fora. Ima smisla. Ima dosta tih caka. Što pričaju, ali u zatvorenom džaku ne znamo šta ima, jel? Tako je. Tako da je bolje da kupite lubenicu pa da probate ove žabaljske. Za sve vas koji ne znaju, ovo je Trba, lik koji, pa dobrih, jedno 15-20 godina pliva uopšte u ekstremnim sportovima. Ti si blisko vezan za bajke, jel tako, za dva točka? Da, tako. BMX sam vozio nekih 25 godina. Kaži mi, odakle ti na dva točka, maturi? Lično, moja priča krenula od onog filma BMX Banditi, što svi živi znaju. Međutim, taj film nema veze uopšte sa nastankom nekog BMX biciklizma uopšteno u svetu i uopšteno u Srbiji. Glavni film koji je snimljen krajem 85. godine, izašao u aprilu 86. je paklena BMX staza. On je upravo afirmisao ovaj sport na pravi način u celom svetu. A kaži mi, je li ovo najveći skate park u Pančevu ili jedan od većih u Srbiji? Pa jeste, da, ovo je najveći skate park u Srbiji, veći čak malo i od onog u Beogradu. A koliko sam se raspitivao,
čak je i veće nego i u ovim okolnim zemljama. Matori, jednu stvari kaži. Koga ste ubili, koga ste pričvrljili da dobijete ovako nešto? Ono... Ta priča je trajala punih 7 godina. Pisanja peticija i takmičenja i organizovanja nekih manifestacija. Mi smo imali sreću da se ovde, pored ove barutane, nalaze i jedan, da kažem, trgovinski lanac, neki objekat u koji su uložili Izraelci, puno para. I onda su oni odvojili prvo sredstvo za mali skate park koji je bio ovde 50 metara dalje, da bi se 2 godine kasnije ovaj napravio ovde gde smo mi sada trenutno. Još jedna stvar što je jako bitna za sve vas koji ne znate, treba je jedan od prvih ljudi, ako ne i prvi. Mislim, znam da su Mika Cipaja, ono, čuvena Skenderbegova, prvi skate shop, ovo ono, ali tu se pojavlja i Trba, znači, sa njegovim čuvenim shopom i sa, naravno, freestyle celom ekipom. Kakvi su ti planovi za dalje? Seliš se u Ameriku, postaješ profi bajker i to? Da, naravno, kao Shotri 92. godine. Ne, kakva je akcija dalje? Pa ja sam u suštini sponzorisao dosta vozača, prvenstveno BMX i Monty Bike, nešto malo i skatera. Tu je prvenstveno Ivan Adamov Luta koji radi u Bob Shopu. Da, naravno. I Miloš Stajn koji su dvojica legendarnih vozača, da se kaže, ostavili su trag u BMX, da kažem, istoriji Srbije. A eto, planiram i dalje da podržavam vozače. Idemo svake godine u Osijek na Panonian Challenge, to je obavezno i tako. Fino smo se ispričali, želim ti puno sreće. Idemo se. Peace out, negaz. Ošišana kosa kratka, jako si mi dušo slatka. Prelepa si ko iz nova, ti si stvarno vrh vrhova. To je ta buras. Evo nas i dalje u skate parku, tu smo naišli na nove garije, nove drugare, bajkere. Momci, ajde da ovako, za sve koji vas ne znaju, ajmo redno da se predstaviš, ti si... Marko. Marko. Ja sam Aleksandar. Koliko dugo voziš? Pa, godinu i po dana. Godinu i po dana? I već kidaš ono 360, backflip, front flip i to? Pa, napredem dobro. A ti koliko dugo voziš? Pa od letnjeg raspusta sam počeo ovako da vozim. To je sad skoro? Pa da. Matori, bring it to you. Zašto si došao na ideju da voziš mountain bike? Pa ne znam, svidelo mi se. Prvi put sam došao u skate park i pogledao sam starije kako voze i meni se to dopalo. Aha, znači oni su te navukli na ovaj opasan extreme sport. Da. Okej. Okay. Kako si došao na ideju da to bude baš BMX, da ne bude... Bilo što. Pa, to mi je najpraktičnije i... Šta, lakše. Možda ideš do škole bajkom i te da, pored? Da, mogu svugde da vozim bicikle, nije kao roller ili skate, gde može samo da se vozi po posebnim podlogama. Momci, ono, želim vam sve najbolje i eto, za sve vas koji ste čuli o čemu se radi, idemo, brate, u ekstremne sportove. Peace out, niggas. Plas! Vi gledate emisiju Plas! Plas! A sad ide rubrika? Trenutne kabadahije. I evo nas u rubrici Trenutne kabadahije. Sa nama je Bjeković, mladi vozač iz Beograda, tako? Novi Sad. Iz Novog Sada? Viš kako sam ja promašio. Dobro, video sam Zerpo pa se malo zbunio. Imaš ti nekog omiljenog vozača? Imam, Luan Olivera. Zašto baš on? Zato što ima jako fancy brkove. Nice. Ha, stvarno? Šalim se. Evo, jedna? Jednostavno... Kako vozi, bukvalno proživiš sport kroz njega, zato što ono stvarno vozi s ljubavlju i... Za koga biš on vozi? Za flip. Za flip, a? Znači samo je on u ovom užem izboru za najboljeg ili imaš još nekog? Pa imam Tom Asta, Chris Cole. A kaži mi, ovde u Srbiji, je li ima neko ko je, ono, po tebi dobar vozač? Danilo.
Bez daljega. Da, da. Bro. Naravno. Super, ništa, ono, želim ti sve najbolje, matori, guraj skate, neka bude što jače. Vidimo se dalje, vam mislim. Je jedan od primjera da za kapitalizam ne postoje granice. Mladi skejter iz Brazila odlično se nosi sa američkim vozačima, čak ih i bije sa vremena na vreme. Tome ide u prilog i da je za sada jedini skejter koji je osvojio Tampa AM dva puta. I to dva puta za redom. Ako zanemarimo ugao zli kapitalista, Luan je još jedan dokaz da treba vijati svoj san i uživati u njemu. TJ, watch TV Clash. Days. Sad nama je Marija ispred Kancelarije za mlade, što je jako bitno jer se mi uopšte u ovoj emisiji bavimo mladima. Kako se vi tu pronalazite i koja je vaša akcija u cijeloj toj priči? Kancelarija za mlade u Pančevu postoji od 2007. godine. I tada smo prvi put i doneli taj takozvani strateški dokument brige o mladima. To sad zvuči ovako malo dosadno, ali suštini je mnogo važna stvar. Kancelarija za mlade je, treba da bude servis koji će da spaja sve te odgovorne i zainteresovane strane. S jedne strane mlade, a sa druge strane ustanove, institucije, udruženja građana. Sprega između opštine i mladi. Mogu da apliciraju udruženja građana koje su registrovane i koje funkcionišu tako, ali i neformalne grupe mladih, kao što su, na primer, ovde ova grupa skejtera i vozača, kako se to kaže, bajkera, ima i rolera, skejtera, bla, bla, bla. Tako je. Ekstrem sportista. E sad, ono što moram da kažem jeste da tokom ovih godina kroz te projekte su slabo bili zastupljeni skejteri, odnosno ova subkultura, da tako kažem. I definitivno oni ne treba da budu na margini, kao što u većini gradova jesu. Da. Bez obzira na to čime se mladi bave, koje su njihove ideje. Dolazili ti neki skejteri, bajkeri kod vas u kancelariju da kaže, matori, mi imamo projekat, hoćemo da radimo skate takmičenje, možete nam pomognuti i taj neki fazon. Toga bilo? Pa od kad sam ja tu, a to je neke tri nešto godine. Nije se desilo. I ne baš. Tu i tamo, ali više onako... Srate na kafu, rakijicu, ali ne konkretno za... Više kroz neke kratke akcije nešto se desi, nešto se uradi, oni takođe budu pozvani i učestvuju, ali ništa onako na duže staze. E sad, koliko zavisi od Kancelarije za mlade i tih nekih donosioca odluka i tako. Dobro. Toliko zavisi od tih mladih koji su zapravo fokus. Čekaj, znači generalno, koliko se mladi budu iscimali, toliko će i realizacija da bude njihova veća. Naravno, ne samo to, treba da nađu i na podršku, ali... Ali ne možeš bez cimanja, znači ne mogu ja dobijem sedmicu na lotu ako ne uplatim tiket. Stara priča. Da, vi zbog toga i postojite. Kancelarija za mlade je u Pančevu sigurno otvorena za ljude koji hoće da rade, za one koji imaju ideju. Samo da te pitam, su ovi komarci radioaktivni, mene su izjedali skroz. Nada se nisu, a? Pa, mi Pančevci smo otporni, ali ne znam za vas šta će biti kada odete iz Pančeva. Hvala vam što postojite, a ništa, gurajte, gurajte jače, gurajte bolje. Hvala tebi na ovoj podršci i drago mi je da ste se danas dobro proveli u Pančevu. Čujem da vam se dopada ovaj skate park. Vrhunski. Da. Matori. Pa eto, dođite. Kida. Tu smo sa Peđom Slo, starom Hajlom, novosadskog skateboardinga.
Da li ti možeš kaži kad ti je bio uzor u skateboardingu nekad, one davne, 80-90? Michael G. Fox u Back to the Future-u. Aha, to tad se napalio prvi put. Si maštao da imaš taj skate? Kako ne. Svi smo maštali, ali vidio sam na YouTube-u da su ga napravili. Pa jesu, ove godine ili prošle godine. To Baronija ili to nešto? Baronija. Čisto on, ali da si. Da. Ovo, dobro, a ko ti imaš nekog uzora? Pa, uzor sa strane ili uzor sa nekih naših prostora? Pa sa strane, sa spreda, otko znam kako god. Da, znam, uzor iz, na primjer, bivših prostora Jugoslavije mi je Marko Jazbinšek, on je najviše potakao na vožnju. On je zapalio preko? On je neko ko je realno s ovih prostora nešto uradio u skateboardingu, zapalio je preko 92. godine u Americi, otvorio svoju firmu koja se zove Sugar Skateboard. Sugar, jest. A 91. je imao sjajnu pobjedu na takmičenju u Trstu. Ne, on je vozio sa Tony Hawkom i ono, Bones Brigade ekipom. Ozbiljan je on vozač bio, gledao sam na snimke poslednje do pre par godina. Sad je bio u Novoj Gorici na ovom otvaranju parka. Da, betonskom. To je sad bilo pre mjesec dana. Da, bilo je to volkom, a pre toga je bilo otvaranje baš. Da. Eto, pa ništa, hvala ti, Peđo, Slo. Pa se vidimo, da bude malo fest. Može, može, naravno. Ćao, brate, hvala je. Vidimo se, čao. Marko Jazbinšek, jedini predstavnik XU scene koji je uspeo ono što su svi pokušavali. I ne samo to, čovek je osnovao svoju skate kompaniju, zavaljao je Amerikancima i opstaje već 15 godina. Pogađa time bivše republike, Slovenija, naravno. Sa druge strane, njegov lifestyle se u potpunosti uklapa u kapitalistički siže. Momak radi po ceo dan, ne od 9 do 5, nego od 9 do 9. U svakom slučaju, njegova je priča vrlo motivišuća i baca svetlo na ono malo nade što je ostalo na našem betonu. Marku svu sreću, a vama budućim naraštajima primer za uzor, pa da za 10 godine u emisiji pričamo priču nekoga od vas. Pitamo se kakva bi bila Šotrijeva da je izbjegao gradski prevoz. Dobro, dobro smo došli da vidimo ovaj skate park i celu priču, ono, navatali smo brdo vozača, iskreno ti kažem, meni se sviđa, ono, svaka čast svi ljudima... Svi nema nikog, jedan put se ne pojaviš na svijetu. Pun kufer ljudi, ono, ima mladih, matorih, ljudi, žena, deca, kolica, ono... Još ovo, ono se vrti. Svaka čast, meni se sviđa što uopšte ovako nešto postoji u Panču. Pa ništa, brate, vidimo se nekom drugom gradu, idemo negde ćemo, nemam pojma nije. Da, nemam pojma, popijemo vodu, umijemo se, idemo dalje, pa će Bog da vidimo sve. Ja se raspao ceo, brate, čekaj da krmem još malo i odim. Pa još malo, umij si ti, idem ja da palim kola. Ok.